Da, nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Mi smo pogledali insert iz predstave Bela kafa koju možete sutra pogledati u Narodnom pozorištu. Videli ste nešto ranije i insert iz predstave Glumac kaže nešto smešno. O tome pričamo u narednim minutima. Ja sam nekako navikla da velike umetnike najavljujem malim brojem reči, tako da je dovoljno reći samo njegovo ime i prezime. Gospodin Irfan Mensur, danas sa mnom. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar vam dan. A ja rado dođem na vašu televiziju. Kako ste, jeste li dobro? Pa dobro sam, malo sam uzbuđen u smislu da i u ovim godinama čovjek ima neku vrstu pozitivne treme. To nije trema straha izlaska pred publiku, nego trema od završenog posla. Pa šta ću dalje? Znate li šta ćete dalje? Znam šta ću dalje. Znate, to je najvažnije. Zato mi je ta tremica mala. Gospodine Mensur, imate predpremijeru, tako bit će održana sutra, da, sutra u Lajkovcu. Sutra uveče. Pa napravili smo mali eksperiment ljudi koji me vode, Jugo Art i ja. Oni su rekli da bi bilo jako dobro da je to jedna dosta obrazovana pozorišna sredina, jer vrlo često beogradska pozorišta odlaze u Centar za kulturu u Lajkovcu i kao da odemo tamo da malo se i ja opustim, da vidim kako publika reaguje na sve to što ja izgovaram, pa onda dolazimo naravno preko sutra, nak sutra u Beogradu, subotu, 14. uveče u Kultu, na sceni Kult, je ta beogradska premijera, odnosno zvanična premijera. Koliko su vam puta u životu rekli glumac kaže nešto smešno? Jel se to očekuje od glumca? Pa ne bi ja tako trivijalan naslov uzeo da se to često ne ponavlja i da to često ne traže od glumca, s tim što ja ne pristajem na to, znate. Ja, pa ne pristajem na to, ja mogu da budem duhovit, ali neću da budem smešan. Znate, najlakše ima je postati... Razlike. Ovo, pa to je užasna razlika. Ja baš ovom predstavom i želim da pokažem da postoji nešto što je duhovito, po meni je duhovito plemenito, i nešto što je smešno, nešto što je skaradno. Naravno, ja sam to tako odredio, imam prava na to. Jer znate šta, najlakše je postati dvorska luda. Uverili smo se u to u posljednje vreme, koliko je mojih kolega postalo dvorska luda, koliko je postalo gradska luda, a da ne kažem narodna luda. Dovoljno da se čovek malo krevelji, da želi da bude smešan i da želi da mu se smeju, valjda zbog nekih povlastica ili valjda zbog nekog statusa koji nije okusio, možda i materijalni faktor tu igra neku ulogu, ali ja na to ne pristajem, ne ja sam, nego mnoge moje kolege. A kako se vi osjećate kada vidite kolege u tim nekim tužno, ulogama? Pa tužno, zato što mislim da sad je već došla generacija akademski obrazovanih glumaca, znate, nisu više glumci ljudi koji su diletanti u smislu, ne mislim pežorativnom smislu diletanti, nego diletanti ljudi koji vole nešto, dakle oni ljudi koji se bave glumom i pozorištem iz ljubavi. Sad su to sve ljudi koji su završili akademije, imali neke profesore, neke asistente, imali neke predmete koji im pomažu da budu akademski obrazovani glumci i onda se spuštaju na nivo uličnih zabavljača. To je tužno, ali živimo u takvom vremenu da ljudi moraju da se nekako snađu. Ja ne pristajem na to i upravo sa ovom predstavom hoću da malo otvorim oči svojim kolegama. Na duhovit način. Na duhovit ne način. Na ne na smješan način. A koliko je teško biti sam na sceni? O, pa to je jako teško. Znate, ja sebe proveravam svaki dan na ovim probama da li mogu da izdržim, da li mogu da imam tu vrstu koncentracije, sati, 10 sati, 15, koliko mi traje monodrama. Ali verujte mi da je to pitanje treninga. To je kao dobar sportista koji juri snagu za 90 minuta utakmice ili 50 minuta utakmice ili meč od 4 ili 5 sati. Tako da sam ušao u formu i sad vrlo lako izdržavam, čak sa radošću. Koliko vam je vremena bilo potrebno da eto, stanete i sati 10 minuta onako pune koncentracije, bez greške odigrati? Pa, čistog probanja i probanja u smislu izgovaranja teksta i tako dalje, to je negde oko mjesec i po dva dana. Međutim, ja sam i dramatizovao ovaj tekst. Ja sam 17 pisaca upleo u moju priču o glumac kaži nešto smešno. Dakle,
sa čitanjem, biranjem, dramatizacijom, pisanjem tekstova za muziku koju radio Aleksandar Sanja Ilić, specijalno za ovu predstavu, pa to traje, boga mi, godinu i nešto dana. Postoji li neko s kim se konsultujete i oko teksta i oko načina izvedbe? Poštujete li nečiji sud? Pretpostavljam da da, sam me zanima ko je to. Pa to je velika tajna. Velika tajna koju ću izgovoriti o vašoj televiziji, to je Irfan Mensur. Pa ja mislim da je to dobar izbor. Šalim se, imam nekoliko jako dobrih prijatelja. Imam nekoliko jako dobrih prijatelja kojima verujem i koje sam ovih dana pozvao na probu. I oni su sve jedan po jedan dolazili, da ne bi dolazili u parovima, da se ne bi sudarali i da ne bi razmjenjivali mišljenja, odnosno volim kad solo dožive mene solo. Bili su na probama, pogledali, dali mi određene sugestije, dali mi ohrabrenje, što je jako bitno, i ja sutra igram predpremijeru sa radošću, a boga mi premijeru sa još većom radošću. Hoćete li se radovati 12. decembra u Istočnom Sarajevu, obzirom na to da ste pozvani, jel tako, na neviđeno, da tako kažemo, ali to su ljudi koji veruju u ono što ste vi uradili. To je veliko iznenađenje, zaista. To je jedan festival koji traje već više od deceniju. To je festival malih scena i monodrame u Istočnom Sarajevu. Meni se javio selektor telefonom i rekao da je video promo materijal, da je pročitao šta sve ja mislim o projektu, šta drugi misle o projektu, jer ima jedan mali uvodni tekst koji prati taj promo projekat, koji prati taj promo, i kaže, da li ste zainteresovani da vas uvrstim u zvaničnu selekciju festivala? Naravno sam zainteresovan, ne da bi se takmičio, ja u dramu nisam, odnosno ovu monodramu nisam napravio da bi ja sad nekome dokazivao kako sam ja glumac, to je mene davno prošlo. Dakle, ja želim samo da, u stvari, malo sam željan obračuna s publikom. Jel da? Dobro, ovo sam napravio zbog obračuna. To ćete ovom predstavom, pretpostavljam, onako postići, obzirom na to da ste u direktnom kontaktu sa njima i da ste sami na sceni. Mene zanima, i to pitam svakog ko je na daskama, koje život znače, postoji li neko lice u publici koje može da vam da inspiraciju i na koje možete da se fokusirate tokom predstave? Ili se trudite da... Ja u ovoj predstavi tražim komunikaciju, tražim ljude u publici i obraćam se direktno, čak oči i oči nekim ljudima u publici. Dakle, ja odaberem svoje sagovornike, odaberem ljude od kojih tražim potvrdu o onome što ja govorim, čak provociram ljude, a nećete mi verovati, čak teram ljude iz sale. Na koji način? Pa lepo kažem, izvolite, izađite napolje. Molim vas, izađite napolje. Šta će biti ukoliko vas neko posluša? Provociram i lepotu, znate. Vi, lepi ste. Hvala. Da li bi legli u moj krevet? Neću vam odgovoriti. Grešite. Ja bi s vama postupao kao sa sestrom. Ovo je tekst iz monodrame. Pretpostavila sam, da, ali vrlo interesantno. Da, jeste vidjeli kako ste u jednom trenutku ostali zbunjeni, tako ću se obratiti nekome u publici, jer to je tekst jednog uvaženog pisca koji se obraća jednoj mladoj glumici i tako dalje, ali ja sam ovo sve pretočio u obraćanje nekome koje možda nekad želeo da bude glumica, i tako to kreće. Želeo da bude. Želela da bude. Želela da bude. Jesam napravio lapsus? Nisam htjela da vas ispravim, htjela sam samo da ponovim vaše reči, ali me zanima da li je ta želja ostala ili je želja nestala. Pa, znate šta, ja pitam tamo neke ljude, odnosno pitam te dame, damice, gospođe, gospođice, ko je od vas požele u životu da bude glumica? Javite se, molim se, evo dignite ruku. I onda im objasnim zašto ja mislim da ne bi trebalo da ostaju glumice. Naravno, to je mišljenje, jedno od mišljenja, imam ja i neka druga mišljenja, ali neću da vam otkrijem šta ja sutra radim, odnosno u subotu u Kultu. Dobro, eto da pozovemo u svakom slučaju sve naše gledalce da dođu, s početak je u 20 časova, je li tako? U 20, da. U 20 časova da dođu i da proprate to. Ja moram za kraj da vas pitam, ruke su vam slobodne ovoga puta, moram da primetim. Znate zašto? Zato što sam prošli put i pretprošli put pogledao vaše emisije i vaši kamermani su bili toliko zainteresovani za moje brojanice da su malo one bile u prvom planu i malo one bile u kadru. Evo ih, tu su. Tu su one na metar od mene, ali kao što vidite sa rukama još uvek umem i bez brojanica.
A sledeći put kad dođem u vaš studio, pa bili vi ili neko drugi, ja ću sa brojanicama, to kažem i svim kamermanima. Ali da oni ne obraćaju pažnju previše na brojanice, nego na ono o čemu se priča. Gospodine Mensur, hvala vam najljepše što ste odvojili vreme. Hvala vam što ste me pozvali, hvala vam vašoj televiziji, što ne mene što ste pozvali, nego što ste pozvali pozorište u vaš studio. To pozorište uvek prija i nadam se da će ljudi koji su gledali sada mene poverovati ponovo u jedno dobro, staro, pametno pozorište. Mi to rado radimo. Hvala vam najljepše još jednom.